letím. Se menší regou, to je úplně čudné. Toša, Toša! Dobra ti! Jedno sam gledao ovako. Ja sam malo jedno, malo drugo. Nisam vidio kako se je završio. Na kondu. Još 4 minuta, Đorđe ti radi. Iz Polugarda. Polugarda je ovo. Dobro, to se baš izgleda. Već ti drži jednu belu. Dobro. Očekaš kimono. Nije mi ništa povrlo, konkretno ukušenje koje je to pogodio, znači pali sam i nesvjesno. Zvači, Joki! Gora niže, Joki, niže! To! To, pre! To! Bravo! Dobre. Bravo! Bravo!